četvrtak, 28. maj. Šta je 28. maja? Ja sam u Dijaninoj kući, u sobi njenih roditelja. 28. maj. Šta je danas? Oh! Matura! Devojke! Devojke, 28. maj! Vi spavate! Knopa, zašto se dereš? Knopa, jesi li ti petao danas? Jao, devojke, vidite kako prelepo vise ove haljine. Devojke, kada je naša matura? 28. Danas je matura, devojke! Devojke, napokon ste shvatile! Jao, devojke, šta prvo da uradimo? Devojke, ja ne znam, ja nisam obrijala noge. Ja moram da se našminkam. Ni ja se nisam pripremila. Pa devojke, u toalet. Šta ja da radim? Knopa, kako misliš? Obuci se! Aha, kapiram. Obući ću se. Dobro. Dijana, znam da smo neprijatelji, ali hitno mi obriji noge. Evo, odmah krećemo sa depilacijom. Depilacija. Pa devojke, ko će mi pomoći? Ja se uopšte nisam spremila kako treba. U svakom slučaju, devojke, potrebno mi je još pudera jer sam loše spavala. Pa Jano, jesi li spremna? Dijana, znam da smo u svađi, ali budi oprezna, molim te. Razumem, Jano, bit ću oprezna. Pa devojke, idemo. Ljalja, jesi li svesna da će naši momci uskoro doći? Da, jesam. Idemo. Jedan, dva, tri. Ptičica, nemoj da se mrdaš, ptičice. Kakva ptičica, Artjom? Maruška! Julija, zašto si me zgrabila za nogu? Maruška, zašto se ritaš tako? Haljine? Matura! Šta? Matura? Patriče, doleteću do tebe! Julija, Maruška, dosta mi je vašeg deranja. Danas je matura. Matura! Ja idem prva da obučem haljinu. Ne, ja idem prva. Ne, ja! Okej, idemo zajedno. Okej. Stani, nije moja haljina ogromna. Julija, ovo je tvoja. Maruška, to je normalna veličina. Uzmi svoju haljinu. Pa Maruška, ko će prvi da se tušira? Ne interesuje me, jel imate dezodorans? Da, ali ne dam ti. Ja idem prva, Julija. Maruška, imaš 5 minuta. Gigi, matura, napokon mogu da nađem sebi momka. Imam najlepšu haljinu. Nastja, šta misliš, da počupam ili ne? Naravno da treba da počupaš, nećeš ići na maturu sa takvim obrvama. Okej, Nastja. Što se dereš toliko? Nastja, vidi, počupala sam je. Wow, Gigi, baš imaš dugačke obrve, bravo, ali zašto se dereš? Nastja, zar ne razumeš, iščupala sam je. Gigi, bravo. Ja sam zapravo od detinjstva želela da je počupam. Nastja, ovo znači da sam ja sada odrasla. Gigi, mogu sam da se presvučem? Znači tako, Nastja. Zajedno ćemo da se presvučemo. Ej, čao, idem na maturu, moraš brzo da dođeš. Cool, Nastja, ja isto idem na maturu. Kako haljinu nosiš? Ja imam ružičastu, zove se Pink. Sva je u kao perlicama nekim, imam plave cipele. A jel se ti našla šta ćeš da obučeš? Ja ću generalno biti najlepša, najbolje sam se pripremila, imam prelepu haljinu sa šljokicama. Prelepa je. Ja imam najlepšu. Ne, moja je najlepša. Pa vidjet ćemo kasnije to. Ja zapravo imam najcool haljinu. Dobro, vidjet ćemo, ajde čao. Jo, znači, ja imam najlepšu haljinu. Knopa, zašto se još nisi spremila? Knopa, hajde požuri. Okej, skoro sam spremna. Devojke, zamislite samo koliko će ovo biti magičan dan. Slušajte, mi prelepe u haljinama silazimo niz stepenice, a dole nas momci čekaju, jo. Da, naravno, Dijana, ti i Ana imate momke, za koga se mi spremamo?
Devojke, da budem iskrena, samo sebe sam šokirala. Kupila sam tako skupu haljinu. Za koga? Ja sam slobodna. Ljalja, pomozi mi da dohvatim haljinu. Pridrži ovo. Daj. Devojke, pogledajte moju haljinu. Generalno je najlepša, najlepša. Knopa, videle smo tvoju haljinu. Juče smo je merile. Okej, okay, idem da se presvučem. Pa, devojke, vreme je da obučemo haljine. Omaga, devojke, pogledajte, Julija i Maruška su već postavile nove fotke. Kakve su im ovo seljačke haljine, pogledajte. Oh my god, šta ona to nosi? Pogledaj kako je ružno. U svakom slučaju, devojke, mi ćemo biti najlepše. Da, pogotovo ja. Ljalja, skini krunu, zar te ne žulja? Jano, ništa me ne žulja. U svakom slučaju, devojke, sigurna sam da će jedna od nas dobiti krunu, to je sigurno. Dijana, mene baš briga za krunu, ja jedva čekam samo da dočekam zoru sa mojim brovastijem. Jano, a da li to brovasti želi? Već si sa njim gledala i zalazak i izlazak sunca, baš si neumorna, Jano. Devojke, prestanite da čavrljate, zakasnit ćemo, hajde! Padi, majster, jesi spreman? Nasta će da bude šokirana kad vidi kakav muškarčina je vodi na maturi. I ja će ostati bez reči kada me vidi. Dima, ja mislim da ćemo mi biti najcool na maturi. Sigurno se tako cool autom. U svakom slučaju smo prejaki, Kostija. Smajliće, ajde požuri, matura, ovo vreme je kiša. Da, vidim, ček mi je mašta mokra. Pa, Smajliće, idemo brzo na maturu. Devojke, lagani ples, naravno, sve. Naravno, provasti, pogledi kako smo fancy, bit ćemo najcool na maturi. Da, košarkaši su najjači. Pa, Nastija, došao sam po tebe. Smajliće, da li ja izgledam dobro? Da, dobro. Momci, zašto ste zabrinuti? Ja nosim duks i trenerku. Vrlo je udobno. Kostija, Ljalji se to neće svidati. Sigurno će da odbije da ide sa tobom na maturu. Ako odbije, naći ćemo mi sebi drugog para. Kakva princeza? To je to, momci, tiše, evo ih. Moja Dijana. Dima, tvoja Nastija će tek da siđe dole, iskuliraj. Ćao, Smajlik. Dijana, izgledaš nevjerovatno. Tako mi je drago što smo opet zajedno. Smajlik, ovo je samo za ovaj dan, za maturu. Jano, gde si? Hoćemo li zajedno da dočekamo zoru? Wow! Brovasti, jesam li ti najlepša? Nisam video ostale, ali ti si najlepša. Šta one to nose? Sve su u haljinama. Kostija, danas je matura. Nadam se da će Ljalja obući nešto u mom fazonu. Kostija, Dima, šta vi radite ovde? Ljalja, ja sam došao po tebe. Jao, Kostija, naravno da mi je drago što imam para, ali zar se nisi mogao prikladnije obući? Okej, okay, Ljalja, smiri se, idemo. Idemo, hajde. Prelepo, prelepo, idemo. Dima, ti čekaš mene. Nastija, kako bih mogao da idem na maturu bez tebe? Idemo. Naravno, nije niko došao po mene, ali okej. Tako sam nervozan. Patriče, zašto si nervozan? Patriče, zašto si nervozan? Sviđaš se Điđi, pogotovo u plavom modelu. Mačo.
Patrik Mačo. Pa, Maruška, jesi li spremna? Pa, Nastja, hoćemo danas pokupiti neke prelepe momke. Gigi, ti imaš Patrika. Pa, nema veze, vidjet ćemo kako izgleda. Maruška, danas će moj ptić biti oduševljen mojom lepotom. Sigurno. Pa, ne znam baš, meni se moja haljina više sviđa. E, Maruška. Jao, devojke, izgledate odlično. Devojke, i vi odlično izgledate. Mi smo najlepše. Znate šta, devojke, momci nas vole. Hajde da vidimo ko najbolje izgleda. Devojke, zatvori tormariće, najče smo, idemo. Jo, devojke, samo se nadam da će Dijana i njeni drugari izgledati ružnije od nas. Sigurno, nemaju oni ovakve haljine. Sigurno, mi smo prelepe. Stanite, devojke, čujete li motor? Stigli su momci! Devojke! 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 Patriče, neuporediv si! Ptičiću, da li ti se sviđam? Artjom, ja imam najskuplju haljinu. Gigi, ti si baš cool. Tvoja haljina se slaže uz moje odelo. Hvala, Patriče. Jao, Ptičiću, šta to imaš? Julija, vidi, ovo je za tebe, Swarovski. Vau, Ptičiću. Artjom, vidi ovako. Šta je? Kada budemo plesali uz neku muziku, nemoj da mi staneš na haljinu. Okej, Maruška, idemo. Ej, ko će me preneti preko lokve, momci? Nastja, bolje bi bilo da nađeš sebi momka pa nek te on nosi preko lokve. Ej, čekajte me. Pa ćao, školo, uskoro će odmor. Dijana, ne mogu ti stići. Uvek kasniš. Pa školo, sada će raspust, hajde da rasturimo danas, mi smo maturanti! Ej! Pa drugari, stiže nam raspust! Toliko nas avantura čeka. Čeka nas mnogo cool leto. I nadam se da nam luzeri neće smetati. Pa Nastja, prođi. Jao, drugari, mi smo prvi stigli. Mi uvek stignemo prvi. Da, ali ne vidim Gigi, Juliju i Marušku ovde. Šta gledaš? Nebitno, moja haljina je svakako bolja. Nastja, neuporediva si. Drugari, pogledajte ko je stigao. Luzeri nam stižu. Opa, momci su se sredili bolje od devojaka. Stvarno su se potrudili. Vidite, vidite, smaragd. Ja sam je poklonio. Patriče, možeš da mi nestaješ na haljinu? Dobro. Artjom, ne zaboravi da je ova haljina mnogo skupa. Hajde, ako je podarim, kupit ću ti novu. Šao, ja sam voditeljka. Danas ćemo saznati ko će biti kralj i kraljica mature. Imam osjećaj kao da ću ja da budem kralj. Ja ću biti kraljica. Nastja, ja sam voditeljka i čisto sumnjam da ćeš ti biti kraljica. Drugari, imamo još 2 minute. Društvo, jeste videli njihove haljine? Noćna mora. Aha, vidite kako mi imamo lepe haljine, a pogledaj njih. Gde su uopšte kupile te haljine? Fuj, stvarno. Znači, užas. Gigi, kruna će da bude tvoja. Zašto to misliš? Ja imam najskuplju haljinu i ja ću biti kraljica. Naravno da ćeš biti kraljica. Ja imam najskuplji sako i ja ću biti kralj. Znaš šta, ja sam ovde domaćin i predlažem da iskulirate. Kralj i kraljica se ne biraju na osnovu odeće. I bolje bi vam bilo da požurite na maturu. Matura! Julija, lagani ples! Artjom, nemoj da mi namećeš stvari. Drugari, danas je predivan dan i danas je matura. I pohled toga što je napolju hladno, u našoj školi gori. Nadam se da ste naučili dosta stvari u školi. Bilo je mnogo dešavanja, svađa, tuča. Ali danas je poslednji dan i nadam se da će vam nedostajati škola. Neće! Drugari, jeste li ludi? Kako mislite neće? Ovde stoji kamera, direktor sve vidi. Bolje da kažete brzo da će vam nedostajati. Pa? Nedostajeće! Drugari, je sada najvažnija stvar. Sigurna sam da svi žele da budu kralji i kraljica mature. Ali kruna se ne dobija tako lako, ona se zaslužuje. Ali dok imate vremena da glasate, možete da plešete školski valcer.
Jano, tako je dobro što smo zajedno. Prosti, gaziš mi haljinu. Patriče, mnogo te volim i mnogo sam srećna što te imam. Điđi, ti si tako prelepa danas. Điđiću, ti si mi najlepši danas. Najlepši si. Julija, i ti meni. Dijana, stvarno nisam htjela to da uradim. Smajlik, već sam ti rekla da ti opraštam, ali to ne znači da ćemo biti zajedno, samo za maturu. Dima, jel misliš da ćemo ti i ja biti zajedno? Nastja, ne znam baš, ti i ja ćemo se samo okay. družiti. Da svi dođite sa parovima da glasate. I uz pomoć vaših glasova odlučit ćemo ko su kralj i kraljica. Da, vi birate kralja i kraljicu. Evo mog glasa. Evo i mog. Slušajte, ja se nadam da ste glasali za nas. Jom, to je tajna. Evo i moj glas. Patriče, gde je tvoj glas? Evo ga. Neće da promeni ništa, ali okej. Okay. Kako neće promeniti ništa? Jano, uradio sam sve što si rekla. Kako je, brovasti? Pa, drugari, hajde da glasamo. Da, kralj i kraljica. Sada, naši poslednji najuticajniji glasovi. U međuvremenu, dok brojimo glasove, imate vremena da plešete. When I saw you, I would lose control. Made me feel like there was no tomorrow. Should have told you that you're beautiful. But the days pass and now it's so long ago. Did you make it? Did you break free? Did you manage to be who you wanna be? Maybe somewhere you think about me too. Pozovimo naše maturante. Dok ste vi plesali, mi smo prebrali glasove. Pa, kralj i kraljica mature su... Smajlik i Dijana! Slušajte, porota! Nešto vi tu niste dobro izglasali, zato što sam ja kraljica, a Brovasti je moj kralj. Brovasti, dođu vam. Pozdravite kralje i kraljicu mature. Dijana, možda je stvarno suđeno da budemo zajedno. Smajlik, ovo je samo za ovaj dan. Dijana, a da zaboravimo na naše svađe, a? Smajliče, čestitam. Hvala. Hoćeš li meni da daš krunu kasnije? Brovasti! Jano, pričat ćemo posle mature. Drugari, definitivno bi trebalo da se pretplatite na kanal i da lajkujete ovaj video. Mnogo smo se trudili i želimo nešto da vam kažemo. Bravo, ćao! Društvo, želimo vam najcool maturu i da se dobro provedete na raspustu. Vidimo se, ljubim vas! Ćao!